Ja danujem da se ponašam u ženskom društvu. Ja danujem da se ponašam u ženskom društvu. O Bože, otvori nebese da propadnem kroz njega. Gospodjo, ja sam u svom životu upoznao mnogo više žena nego vi, vrabaca na granu. Tri puta sam zbog žena na dvobu izlazio. Jedva mi je ostala živa moja luda glava na ramenima. 12 žena je mene ostavilo. 9 žena sam ja ostavio. Ako i nek idu daleko im, ali lepa kuća. Moja gospođo, nekad sam ja patio, kopnao, smrzavao se na mesečini zbog ljubavi, polusuludo, strasno, bezumno, i đavo nek me nosi, kao svraka brbljao sam moje emancipaciji žena. Pola svog imetka stračio sam na ta nežna osjećanja. Neka, hvala, nećete me više na to nagovoriti. Neće više artiljerijski kapetan Nikolaj Smirnov, zvani Medved, praviti budal od sebe. Nje, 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 nje! Znam, gospođo, šta ćete sada kažete? Dobro, znam šta ćete sada kažete. A one duge, romantične šetnje na obali pored neke rečice u kasne noćne sate, pa držanje za rukice, pa zvezde na nebu, mesec, pa rupičice na rumenim obraščićima, pa rumene usne, pa pritajeno disanje u nekom žbunu na obali, te rečicu u nekom vrbaku, pa šaputanje, pa poljubci, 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 poljubci. E, moja gospođo, ja sad zato ne dajem ni prebijene kopijke! Nje, nje, jesam li rekao nje, nje! Prisutni se izuzime. Doduše, sve žene, bez obzira i stare i mlade, bezdušne su, afektiraju, ljubomorne su, zlobne, pakosne, sebične, logika im je nemoguća što se tiče ove stvari. Tu će i vrabac svakog filozofa u suknji za 3 koplja nadmašiti. Pogledate po neko od tih nežnih, poetičnih bića. Rekao bi čovjek, Museli, poludoginja. Milivo uzdi se. A samo im bar za trenutak zavirite u dušu pravi krokodil. Ali najgore to što je taj krokodil uobrazio da su nežna osjećanja njegov monopol i njegova privilegija. I dođe ova, opisite me ovde, da visim sa nogama i sa svim ostalim na dole, ako žena može da voli ikog osim putricu. U ljubavi ona samo zna da se prenemaže i da se mizdri. Dok muškarac pati, dok se muškarac žrtvuje, sva njena ljubav se svodi na to da mu maše maramicom ispred nosa i da gleda kako da ga što bolje iskoristi. Gospodje, vi ste žena. Prema tome samo po sebi dobro vam je poznata ženska narav i ženska ćut. Recite mi, da li ste ikad u svom životu upoznali, sreli ili vidjeli iskrenu, vernu i postojanu ženu? Smejete se. Niste! Iskrene, verne i postojane su samo starice i rugobe. Pre ćete naći rogatu mačku, džaku ili belu vranu, nego iskrenu, vernu i postojanu ženu ili tako. Tako je. Hvala vam što ste me saslušali.